Luna Đogani i Marko Miljković dočekali su najlepše vesti koje jedan par može da čuje. Naime, reality zvezde će kroz nekoliko meseci ostvariti se u ulozi roditelja. Ove vesti je sa javnošću podelio njen rođak, Adam Đogani, putem društvenih mreža. Postaću najsrećniji ujak, poručio je nekadašnji zadrugar na Instagramu, tagujući pritom Lunu i Marka, čime je izazvao salvu čestitki. Nismo želeli tako rano da objavimo, ali nismo mogli da čekamo i sakrijemo koliko smo srećni. Ovo je plod naše ljubavi, hvala vam na čestitkama, hvala ti Bože, poručila je razneženo Đoganijeva putem iste platforme. Osim toga, reality zvezda je i na YouTube kanalu zabeležila je Miljkovićevu reakciju na vest da je u drugom stanju. Marko je zagrlio, a potom su suzama ponavljali, jel veruješ da ćemo uskoro imati bebu? Miljković je neko vreme bio nem, na šta se Luna glasno smejala uz konstataciju, ti si dalje u šoku. Presrećena sam, u isto vreme ne mogu da verujem da će moja beba biti nečija mama. Anđelu se jako radujem, poručila je oduševljeno Anabela,